Razumeš, ja danas u emisiji sedim i mene sad ne pita ovim rečima. Te nije malo blam zbog svega ovoga? Ja ne znam šta da je odgovorim. Gledam one ljude. A šta drago gaš? A te nije malo blam da pitaš mene, ja me blam? Oni gledaju mene... Te nije blam da zoveš prostitutku u emisiji. Pa ona je s namerom. Neću još, ne, meni je sad nju voli, majke me nju gotim, kapiram, to je njen posao, razumeš? Ali... Ja gledam u njih, oni u mene. Ja u Kiju, Kije u mene. Ja u Sanju, Sanju u mene. Ja ovako, zanemela. Znaš šta da kažem? Šta da kažem? Boli te, boli... Ja sam odgovorila ovako. Rekla sam... Ne, pitao me da te nije bila sramota, kao sam rekla. Ranije me bila sramota. Ranije sam uporno sebe krivila i govorila i sam povredim. Rekao, ali svaki put kad to pomislim, i onda pogledam u njega, pored sebe, u njegovo prelepo lice, on svaki put kažem...